I da ste ljudi kako ste? Nastavljamo našu Minecraft avanturu, ja sam ovo jednostavno pravio kućicu sa dvospratnim, evo, ovako. Ali ako mislite, ne može, jer vidite nikako ne mogu da varam. Svi da hoću, ne mogu da varam, tako da nemojte misli da varam. Ja se opet spojam na... Kako mi više se spojam Merlin, ja sam se zaboravio. A ne, nije ovako. No dobro, što biti. Uzdajem tako, pa ne da. Opa, ne mogu da predos. Kako se više pojam, ne vidim. Nema veze. Ulozi drugi spaći ovdje. Eto. Posljedno drugi, ali bitno. Svaki. Uzmem i idemo open one. Kako je? Sve si to još otvorim. Shvatim ja u našem malom ludovanju. A pogledajte sve. Evo, ovo je druga epizoda. I vidite u petoj ili šestoj epizodi ćemo da se selimo s ove naše kućice. Idemo negdje na livadu ili u pustinju da nađemo selo. Da, dobro ste čuli. Selo sakopao da se vidi iz ovoga nešto. Uzmem glasnik ovdje. Ne možda ima nešto.
to po prostu sobie zrobił kopanie. Bez znaleźć kopania, mamy dolne. To zrobi, to za 7 zrobi. Asza. Tam plotę mam to. 14, a to dużo. To jeszcze zrobię to problem. Самовольно хочу. Знаете, эпизоды и